Dobro večer. Kakav je vaš utisak? Ima li ikakvog smisla da se razgovara o politici sa stanovišta morala, poštenja i časti? Moj utisak je da ima i večeras ćemo da razgovaramo o proteku nedelji, o političkoj sceni u Srbiji sa ovih stanovišta. Dakle, iz rakursa ovih pojmova. Moral, poštenje i čast, pa gde se šta bolje uklopi. U emisiji Utisak nedelje večera Suzana Grubišić, dobro večer. Dobro večer. Potpredsednik stranke G17+, i narodni poslanik. Slobodan Antonić, sociolog, politički analitičar, profesor univerziteta, dobro večer. Biljana Srbljanović, pisac, profesor univerziteta, docent. Dobro večer, Biljana. Dobro večer. Evo, prvo ću da pitam vas. Vas ili tebe? Kako? Pa ja bi da se ne glupiramo. Okej, ajde. Pitam tebe. Dakle, evo ovako. Recimo da je tema nedelje i da je to naslov i tema. Ministar zdravlja Tomica Milosavljević prošle nedelje operisao se u Minhenu. Pa u kontekstu teme koje se, da li je to časno, moralno ili pošteno, to nije fair pre svega, ja bih rekla. Zbog toga što mi se čini da možda oko morala, poštenja i časti možda bi trebalo prvo malo polemišemo da vidimo da se uopšte slažemo oko definicije tih pojmova i da li imamo najmanji zajednički imenitelj oko toga. Šta je čast, moral ili poštenje u realnom životu i šta je u politici. Mogla sam da pretpostavim da ćeš to da kažeš Zašto? na samom početku, ali razumem da ćemo u toku emisije da stignemo kroz te stave kako razumeš šta je to. Ali mi se čini da taj potez ministra pre svega nije fair prema građanima koji nemaju te mogućnosti da odu i kojima on zapravo signalizira da za jednu tako banalnu operaciju kao što je diskus hernija, koja je dosta teška, kako da kažem, nije komplikovana, ali nije lako izdržati jer je bolna. Ja sam imala u porodici, pa znam. I ako ni za takvu operaciju koja ne zahteva nekakve prevelike uslove, naši građani ne mogu da računaju na naš zdravstveni sistem, gde je on prvi čovek poslednjih koliko 10 godina, čini mi se, onda na šta mogu da računaju. I mislim da to prosto nije fair. I nije fair da čovek koji zapravo je ministar i prvi čovek zdravstva nema toliko poverenja u... Ja bih mogla na neki način to da razumem da je to u pitanju nekakva intervencija ili nekakvo lečenje koje ne postoji kod nas. Ali onda bih postavila pitanja zbog čega ne postoji. Zbog toga što postoji drugi ljudi koji verovatno imaju potpuno istu vrstu tegoba ili bolesti i tako dalje. Ali da to razumem, kao što je transplantacija srca, evo sada jedna devojčica ide u Beč. Ali ako vi vidite da danas sam slušala na vestima B92 da su studenti i mladi doktori osuđeni da za bilo kakvu vrstu dodatne edukacije, za bilo kakve modernije, savremene medicinske procese sami traže varijante, sami traže stipendije, da ne postoji nikakva veza našeg medicinskog fakulteta sa nekim velikim, na primjer, bolnicama u inostranstvu, onda nekako, na šta smo mi osuđeni? Da li smo mi osuđeni da ovde šta bude za nas, a elita može da se leči u inostranstvu kao nekad u ono mrsko vreme Broza? Ok, i sad kad se kaže da bi sad najmanja stvar bila da kao moralni čin Tomica Milosavljević podnese ostavku, jer ti to deluje ja mislim da on mora da bude smenjen zbog toga, ne da ima bilo kakav... Nije to moralno pitanje uopšte. To jednostavno je politička takođe potez, jedan vrlo riskantan politički potez. Ja ne znam koji bi ministar u kojoj normalnoj državi to preživeo. I u nenormalnoj državi, evo baš da razmislimo i za te neke susedne države koje su nalik na našu. Nisam sasvim sigurna da to neko može da preživi, a da ne bude smenjen. A to da li on ima osjećaj prema tome neki ličan, ovakav ili onakav, to je stvarno njegova stvar. Da li, evo, sad ću uzeti Biljanin termin fair. Ima li nešto nefer u tome? Videli smo i taj ugao gledanja. Nefer da se javnost meša u nečiju najprivatniju i najintimniju stvar gde će da se leči. Pa naravno, javnost je doživjela to kao jednu vrstu nepoverenja ministra u odnosu na njegov sopstveni zdravstveni sistem. Ali ja mislim da, bar tako sam ja čuo, to će i gospodin Grubješić da kaže, mislim da je prosto ministar imao tu jedan peh. Naime, pazite, on je 10 godina u politici, to u visokoj politici, 10 godina je gotovo ministar. On sigurno da je znao koje će konsekvence biti ta njegova operacija u Nemačkoj.
I ono što sam ja čuo jeste zapravo da je ministar prosto otišao po drugo mišljenje da bi izbegao operaciju, da ga ne bi operisali, i onda su mu tamo rekli na licu mesta da on prosto mora da se operiše ako ne misle da ostane invalid, i on između toga, znači da ostane invalid i da uradi jednu stvar za koju pretpostavljam, dakle morao je da zna kakve će konsekvencije da izazove, on je izabrao da ipak bude operisan u Nemačkoj. Prosto mislim da je to peh, ali kada u pitanju ostavka ministra zdravstva, mislim da imamo neke druge stvari koje bi eventualno mogle da vode u tom pravcu, recimo držanje Ministarstva zdravstva u vezi epidemije svinjskog gripa. Dakle, čitava ta stvar u vezi te epidemije prosto pokazuje izvesne ozbiljne greške koje su napravljene. Dakle, po mom mišljenju mnogo je važnija ta stvar nego... Ali mi ovih dana čitamo u novinama da je on čak i tim povodom ponudio svoju ostavku pa da mu je odbijena. A kome je ponudio ostavku? Pa kome bi mogo da ponudio osim vladi? Pretpostavljam. Tako sam pročitala u novinama, da je na temu svinjskog gripa ponudio ostavku koja mu je odbijena. Suzana će da kaže da je to istina ili ne. U vezi epidemije svinjskog gripa. Ja sam mislio u vezi ovoga što je bilo u Nemačkoj. Da. Aha, mislite da bi šta? Da bi trebao da bude smenjen i da podnese ostavku? Ne, kada je u pitanju ova epidemija svinjskog gripa, mislim da tu ima mnogo razloga zbog kojih je on ponudio ostavku. A što se tiče ovoga? Pa, znate šta, to može biti prosto kap koja je prelila čašu, ali ja zaista mislim da to u pitanju... Ima to veze sa moralom ili ima to veze sa poštenjem ili ima to veze sa... Da, svakako da ima. Dakle, svakako da nije zgodno kada ministar zdravstva se operiše u drugoj zemlji, a u njegovoj sopstvenoj zemlji je zdravstvo u stanju da pruži tu vrstu usluga. Dakle, prosto šalje pogrešnu ili rđevu poruku i pacijentima i biračima. Dakle, to je potpuno pogrešno. Ali ja mislim da ako je taj slučaj takav zaista kao što ga opisuju, ja zaista verujem da ministar prosto u tom trenutku nije imao drugi izbor, nego da bira između toga da li će da ostane invalid ili da li će da... Ja mislim da vi sada preterujete u tome, to nikakav hitni slučaj nije. Znači, to je jedna zaista rutinska operacija koja se ne obavlja pod hitnim okolnostima. S druge strane, ona se obavlja ovde u veoma velikom broju slučajeva. Čak i kada se ide po drugo mišljenje, što je jedan anglicizam, ja bih rekla, na konsultaciju dodatnu, i to se obično radi u okviru svog, znači, medicinskog sistema. Dakle, ukoliko nemamo poverenje generalno u lekare, da ne postoji niti jedan lekar u ovoj zemlji koji je u stanju ne samo da ga operiše, nego da je uspostavi tačnu dijagnozu, pa je on primoran da odlazi kod nemačkih lekara, da proveri mišljenje praktično svih lekara ove zemlje, svih ortopeda ove zemlje, to je samo otežavajuća okolnost za njegov slučaj. Moram da kažem da je pre 10-ak dana sahranjena Biljana Kovačević-Vučo, koja nije umrla nakon duge i teške bolesti, nego je umrla nakon sepse koju je dobila tokom operacije u bolnici u Beogradu. I koja nije lečena na vreme i praktično je ubila bolest koju je dobila u bolnici. To je sepsa, to svi znamo šta je. Znači, znamo kako se dobija i znamo koji uslovi dovode do toga. Prema tome, ja bih pre rekla da ministar zna da je zdravstvo u takvom stanju, da čak i on kao političar, elita i ministar možda stavlja glavu u torbu ako ode na jednu banalnu operaciju ovde i zbog toga je otišao u drugu zemlju, a ne zbog toga što je to nekakav hitan slučaj bio i bilo je pitanje da li će prohodati ili ne. Uopšte se ne radi o tome. Recimo, Suzana, da vi znate šta je tačno. Recimo da znam da dosta od ovoga što je rečeno nije tačno. Prvo, lečio se mesec dana ovde i uz konsultacije sa vrhunskim upravo našim neurohiruzima otišao je po to drugo mišljenje. Ali s obzirom da je tada nebo nad Evropom bilo zatvoreno, otišao je kolima. Kada je već posle 12-14 sati stigao, tamo oni su rekli da, operacija mora hitno. Takav se ne možeš vratiti u Srbiju. Sad, pošto je čuo drugo mišljenje i operisan tom manje invazivnom metodom u Minhenu, on se posle 3 dana vratio s obe noge na zemlji i za 10-ak dana će moći da nastavi da obavlja svoj posao. Ali šta je tu meni problem? Problem je to što po toj nekoj logici da srpski ministar zdravstva može da se operiše samo u Srbiji, onda recimo srpski ministar turizma može da letuje samo u Srbiji, nigde više, jer to ne bi bilo korektno, jeli? Onda srpski ministar infrastrukture mora da angažuje samo domaće firme, materijal, sve kad pravi puteve i tako dalje, da ne nabrajam. Na kraju to jeste bila njegova lična odluka. Ali on nije ni prvi ministar koji je otišao da se operiše napolje